Je li iko ikada pomislio kako je bilo Turcima sa nama? Je li iko misli kako je njima bilo sa nama? Je li vi kapirate da je pola našeg rečnika tursko? Je li vi znate da je sapun turska reč? To znači da mi nismo imali sapun. Turci dođu, mi smrdimo do Beča. Kao, šta je ovo, koji kurac, jel te što smrde odavde? E, sultan, slušaj, brate, mili, nemaju sapun. Što nemaju sapun, jebote? Ne znam, brate, nemaju sapun, iz nizu izmislili sapun. Pa, brate, ali imaju životinsku mast, uzmeš, prokuvaš gliceri i napraviš sapun. Reka, imaju oni životinsku mast. Pa šta rade s njom? Prave čvarke. Šta su to čvarci, koji kurac? A, čvarci, to su ti nešto kao kokice Balkana, to je predivno, mi to ne smemo da jedemo, ali tu je. Šta je ovo, koji kurac? Šta je ovo što imaju? Šta rade s ovim, ove male vile? Šta je to? A, to su viljuške. Šta rade s tim? Jedu. Kako jedeš s viljuškama, jebate, ono, kotrlja ti se ćevap, jebate, kako ga uloviš, bre? Što ne jedu rukama, ko normalni? A, nemaju sapun, prljavim rukama.